Koliko je u svakodnevnom životu važna neverbalna komunikacija? Kako da posmatramo ljude, kako da tumačimo možda neke pokrete i gestove? O svemu tome saznajemo danas od Marka Burazora, da kažem stručnjaka za neverbalnu komunikaciju. Zdravo Marko, drago mi je da se vidimo posle dugo vremena. Hvala ti na izdvojenom vremenu za televiziju RAS i mislim da će ovo biti jedna vrlo zanimljiva priča. Moje zadovoljstvo i hvala što ste me pozvali. Nadam se da hoće. Da, sigurna sam da hoće, zato što ne znam koliko ljudi obraćaju pažnju na govor tela. Ali evo, ja bih voljela na početku tebe prvo da pitam iz ličnog iskustva, kao jednog stručnjaka koji se dugo godina bavi time. Kako izgleda kada toliko poznaješ stvari o neverbalnoj komunikaciji, kako izgleda tvoj život i svakodnevne stvari? Da li stalno obraćaš pažnju na to? Da li stalno procenjuješ ljudi? Bude mi dosadno. Ja? Bude mi dosadno jer vidim da ljudi ponavljaju neke matrice ponašanja i to je jednostavno dokle više. Ali ne procenjujem stalno. Mislim, vama to uđe nekako u krv, kao profesionalnu deformaciju. Naravno da ćete primetiti preblag stisak ruke ili prejak, da vas neko ne gleda u oči, to svako primeti. Da li podsvesno ili svesno, u mom slučaju je to svesno i tako da, naravno, ima i tu nekih detalja koje procenite, da li ste se nekom dopali, da li vas je neko upravo slagao, da li je neko nervozan, da li ima neki problem, sve to vi vidite, ali to vam samo može pomoći da razumete drugu osobu. Ajde, skratite svoje vreme. Dobro, a koliko se često stručnjaku takvom dešavaju greške? Naprimjer, da pogrešno procenite neku osobu? Pa, ne dešava se često. Više se dešava što racijom dajete šansu za ishode koje već znate kako će se završiti. Jer ljudski je davati šansu. Ajde, možda ja nisam video kako valja. I, nažalost, uvijek bude onako kako sam video. Tako da, neverbalna komunikacija je mnogo preciznija nego verbalna. 7% mi komuniciramo verbalno. Sve ostalo je neverbalno. 93%. I sad vi se idete na kafu sa prijateljima, sa drugaricom, pa tumačite, a šta je on mislio? A šta je ona mislio? Bilo da je koleginica, partner ili bilo ko drugi, mi ćemo da to tumačimo. Tako da, s te strane, neverbalna komunikacija je veliko polje za koje možemo da izučavamo. Imamo Instagram. Ja to često navodim kao primer, kao apsolutno neverbalnu aplikaciju. Vi stavljate ono srce tamo zato što vam se nešto sviđa. A zašto su oni stavili srce? Pa da bi vam rastao dopamin i serotonin u mozgu. Samim tim, to pokreće i druge hormone sreće da vi postanete zavisnici. I malo ulazite na društvene mreže da vidite da li vam je neko lajkao ako ste nešto okačili ili komentarisali. Da. Društvene mreže će nam biti posebna tema, mislila sam o tome nešto kasnije. Ono što me sada zanima, recimo iz svog ličnog iskustva, razmišljam sada o tome što si rekao, ja bih rekla da ja kada nekog upoznam ili kad razgovaram, više mi ostavljaju reči utisak i više razmišljam o tome o čemu smo govorili. Čini mi se da ne obraćam toliko pažnju na govor tela ili nesvesno možda da. Pa ako vas ja ne budem gledao u oči i ako budem se prekrstio i napravio neki ovako položaj, da li ćete vi meni verovati u sve ono što ja govorim? Pa to je tačno, da. Ili ako se otvorim i nemam nikakvu barijeru ispred sebe, jednostavno sa raširenim dlanovima, gde ne krijem ništa, ja vama sam uvereno ispričam nešto što želim da ispričam. Kome ćete verovati? Ovom zatvorenom, preklopljenom ili ovom otvorenom? Pa preotvorenom, ali da li to može da ima veze sa tim kakva je ličnost neko? Da li je introvertna ličnost pa prosto se tako ponaša, što ne znači da nije iskren u odnosu? Naravno, ima i to, ali zato gledamo uvijek više znakova. A vi opet, vaš mozak daje sud da li je to istinito ili nije. Možda on govori istinu, ali vi njemu ne verujete. Baš zato što je, okej, on je introvertan, ali vaš mozak nije do kraja
uveren u to što radi žena. Ali sada kad kažemo da samo 7% komunikacije je ta govorna komunikacija, a onda 93% je neverbalna, koliko su one umrežene? Da li posmatramo sve to zajedno? Šta je tu bitnije, recimo, u nekom odnosu i u razgovoru? Na što da obratimo pažnju? Verbalna komunikacija kaže nešto. Neverbalna potvrđuje i uverava. Ili ne uverava. To je povezano jer jedno bez drugog ne ide. Vi možete da komunicirate i neverbalno bez da ste išta rekli. Mi sad počnemo da se smejemo, da ništa nismo rekli i smejemo se do suza. Jer mi moramo da kažemo neku stvar. Koliko puta ljudi se samo pogledaju i odmah se nasmeju jer mogu da pročitaju u očima šta je ko mislio. Tako da, to je sve povezano. I moram da napomenem da u tih 93%, 38% je vokalni aparat. To je ton na koji smo nešto rekli. Nije isto da li mi glasno kažemo ili tiho kažemo, umereno, sa prilagođavanjem tona. Šta kažete za osobu koja tiho priča? Ne ostavlja neki utisak, da. Nije siguran u sebe, a onoj ko je grlat i ko je bučan, agresivan, arogantan, ovakav, onakav. Brzo priča, osobe koje uskaču jedne u drugu reč, to su nesigurne osobe, recimo. Tako da, ima sve svoje. Sad mi pade na pamet ona naša izreka ljubav na prvi pogled. To znači da ipak mi negde upijamo to prvo što vidimo, kako se neko ponaša. Ja sam stavio moto prve knjige, drugi put je kasno za prvi utisak. Zato što mi na osnovu prvog utiska formiramo sliku o drugoj osobi. I 90% ukupnog utiska je zasnovano na prvom utisku. To je taj halo efekat koji se zove u psihologiji da vi se stalno prizivate onaj zvuk glasa preko telefona. Zato ima onaj Murphyjev zakon, ne znam, ljubite su glas preko telefona. Ume da bude pogubno. Da, da. Tako da, s te strane, mi stalno se prizivamo na taj prvi utisak. Pa koliko ste vi imali prijatelja, koji vam više nisu možda prijatelji, koji su bili fenomenalni na početku vašeg poznanstva. Tako je. I onda su se vas samo razočaravali. Svi imamo to. Jer smo i mi davali šansu i davali šansu, jer oni to nisu zasluživali. Mi smo se stalno pozivali na taj prvi utisak. Ja zato kažem, nažalost, drugi put je kasno za prvi utisak. Sada, opet moram nešto da pitam. Slobodno. Ako razmišljamo sad o tome, koliko tu ima prirodnost? Da li nas to sprečava da budemo svoji, prirodni, da se prikažemo u pravom svetu? Dajte mi ruku. Ime je Marko. Ja sam Jelena. Drago mi je Jelena. Takođe. Da li je ovo prirodno ili neprirodno, ako sam se ja skoncentrisao, da vas gledam u oči i da se normalno rukujem? To je potpuno prirodno. Eto, samo toliko. Ne treba više i ne treba manje. Dobro. Ako ja vama dam u ruku da nisam obraćao pažnju, da sam skretao pogled, da sam gledao ovde i ovaj kanal hotel, je zdravo, Jelena. Da li oni blagi stisak kako ljudi umeju, da. Ljudi se ne koncentrišu i ne obraćaju pažnju na druge ljude. Samo treba da budu koncentrisani i da obrate pažnju na druge ljude. Ništa više. E sad, da bismo ostavili dobar utisak, kakav treba da bude taj stisak? Da li to, šta kada uradimo ovako sa obrom? Nemojte to da radite. To nemojte da radite, to je licemerno, jer vi pokušavate se dopadnete drugoj osobi. To je takozvano političko rukovanje, koje da vi svima želite da stavite do znanja da vam je on drag. A može da bude to neka vrsta dominacije? Dominacija bi bila ovo. Kad ja vas uhvatim za zglob i uhvatim ovde, da vas ne puštam da vi pobegnete. Dobro. S druge strane, sa dve ruke, rukovanje u arapskom svetu je normalno. Tako da treba uzeti i aspekt kulturnih razlika. Prostor gde se živi kulture. S druge strane, vi kada prilagodite stisak drugoj, stisku druge osobe, to je normalno rukovanje. Sve
prejako i preslabo nije dobro. Pomenuli smo društvene mreže Instagram. Koliko se ta neverbalna komunikacija menja sa tokom vremena i da li postoji recimo neki bonton kad kažemo to srce ili šta se već koristi? Da li postoji neki bonton u ponašanju na Instagramu ili na bilo kojoj mreži? Pa bonton baš na Instagramu mislim da nema. Čak vidite imaju, devojke imaju ostavljene iste, da kažemo, poze kod slikanja, gde se nameste, gde se napuće, gde muškarci sa ovim bradama i sa obrijano sa strane, sad je to in. I sad svi imaju svoje, da kažemo, poze kako se slikaju. Tako da, nažalost, sve to postalo copy-paste. Ali što je to tako? To znači da te nove generacije, da se njima to dopada, možda je to nekako naše vreme već prošlo. Pa više to trend. Nekad smo imali Airmax dvojku, Airmax četvorku. Trend. I onda ljudi su volili da kupuju te patike 90-ih ili da ih imaju. To je nametnut trend koji po meni je pokrenuo Cristiano Ronaldo sa svojim metroseksualizmom, koji je meni odvratan, iskren da budem, jer meni je to banalnost. Vi imate situaciju da svi ljudi liči na isto. Najbolje ostati isti i onda ćete biti različiti. Da. Tako da niko nema nešto svoje osobeno, nego gledaju. Svi imaju istog plastičnog hirurga, s jedne strane, istog frizera za iste frizure. Mislim, ja često vidim na svojim radionicama osobe koje su na društvenim mrežama, jer tu su videli moj oglas za radionicu i kad dođu, često to nije ista osoba kao sa društvenih mreža. Retko ko je bio bolja verzija nego sa društvenih mreža. Uglavnom su to ljudi sa dosta nekih strahova, nesigurnosti i tačno mi ono što vidimo na društvenim mrežama da nema veze sa tom osobom. Ali mi tu vidimo s čime se ta osoba bori. I, nažalost, mnogo je nesigurnosti među ljudima i te društvene mreže, koliko su dobrog donale, donale su loše, da su ljudi otuđeni, manje među ljudima i još nesigurniji. Zanima me sada kod javnih ličnosti, malo da pričamo o njima, mislim da će to ljudima biti zanimljivo. Koliko tebe to interesuje? Pratiš li javne ličnosti i pre svega tu mislim, recimo, na političare? Političare, da, ali samo strane. Domaće sam se ogradio da ne bi ulazio u taj segment, jer to može da se shvati na više načina. I onda sam se više samo na strane i javne ličnosti i političara. Ali evo, neću te pitati koji političari, ali koliko naši političari, ja znam da svetski vode računa o toj neverbalnoj komunikaciji, da je to jako bitno, a da li naši političari vode računa o tome kada šalju neku snažniju poruku? Da li im pomaže u tom smislu ta neverbalna komunikacija? Neki da, većina ne. Većina ne? Većina ne. Dobro. Neki rade, ali rade sa nekim ljudima koji možda i nisu iz te oblasti. Koji su PR-ovi, koji više ih obučavaju za javni nastup, koji su novinari, koji su iz te neke branše i oni ceo paket pokušavaju da obezbede svom klijentu. Ali nije veliki broj. To je ono što ja znam. Dobro. Tako da ne radi se toliko. Dobro. A strani političari? Strani rade. Pogotovo u visoki državnici. Oni imaju to zacrtano. Čak i Alan Pease, kojeg često navodim, i s kojim sam stvarno imao sreću da budem jednom u emisiji uključenja iz Beograda preko Skype-a. I on je čovjek koji je definisao body language termin 1981. I on je čovjek koji je digao ovu oblast na te visine. Naravno, i Desmond Morris, i Mahrabrian, Paul Ekman, svi su oni bili ljudi koji su postavili svoje te neke temelje. Ali on je te temelje izdigao na viši nivo definišući termin koji je mnogo pitki body language. Neverbalna komunikacija zvuči rogobatno. Odnosno, govor tela, da kažemo. Govor tela zvuči... Da. Hvala što sam ispravila. Ne, pa dobro, nisam ispravila, nego prosto da kažem. Zaboravim se. I suština je da on
je radio sa Putinom. I ima intervju, može se naći na Google, na našem, na internetu, gde je rađen intervju sa njim, gde je on pričao kako je upoznao Putina i kako je radio tokom godina na njegovom govoru tela, još dok je 1991. dok je on bio zamenik gradonačelnika Sankt Petersburga. Tako da imamo, on je radio i sa Angelom Merkel i sa mnogim drugim liderima. Angela je posebno bila interesantna jer veoma pametna žena sa groznim govorom tela. Katastrofa. Znači, toliko nesigurnosti na njoj je bilo da je to bilo sablasno. Pa se videlo tokom vremena da se to popravlja? Ne, on je popravio i još neki ljudi koji su radili sa njom, oni su izmislili za nju piramidu čuvenu ili zvonik, dobro, se zove. I ona je izašla na konvenciju svoje stranke, kad je predstavila svoj program, i pobedila u trci za nominaciju za kancelara ispred svoje stranke. Tako što je izašla i ispričala svoj program i sve vreme držala ovako. I ljudi su joj verovali. Tako da, dobro, to je kod Angele funkcionalno. A kod Putina, ajde da vidimo, Putin je meni, čini mi se, najinteresantniji u toj priči, zato što njega uvek, kada čitamo u medijima, on je uvek snažan, dominantan, nedokučiv, da, aktivan. On je suzdržan, uvek je suzdržan i vi njemu pratite te male pokrete. Male pokrete i on ima uvek ukočenu jednu ruku, ja mislim desnu, koja je kao da je na opasaž, kao da je pri pištolju. Znači, on kad hoda, uvek je jedna ukočena. Šta to znači, da je oprezan? Uvek je oprezan i to je zadržao od KGB-a. Aha, dobro. Još, ipak je on potpuno KGB-a. Svi znamo da, šta je. Tako da, s te strane, on je tu ostao relativno isti, ali njegovi pokreti su veoma suzdržani. I mi moramo da gledamo i kontekst. Kad se nešto dešava i zašto se dešava. Nekad on stvarno želi da naglasi i da pokaže emociju, kao na jednom onom tamo stadionu gde je pričao ne znam šta, gde mu je krenula suza. Znači, on pokazuje da je čovek. Da li je ta stvarna suza ili nije, to ne znamo, ali suština je da je tu želeo da pokaže da je on samo čovek. I on je mnogima interesantan jer oko njega se napravio PR fenomenalan, koji govori da je on super čovek. Kad ga slikaju onako bez košulje, majice, da peca, da jaše konja, pa kad pomazi psa, pa pokloni tamo psa, pa kad stoji na kiši, bez kišobrana, u spomen tamo narodnom heroju u Moskvi, i to ceo svet prenese. Kad bi videli Obamu ili Bajdena da bez kišobrana da stoji. Mm-hmm. Ili Macron. Da. A imali smo priliku, bar ja, često da ga vidimo i da se smeje i da se šali, jako deluje on, tako on je veoma duhovit. Mm-hmm. Ja volim njegove šale. Znači, on često priča viceve. I veoma... I kod njega se vidi prema kome pokazuje naklonost. On je, na primjer, imao simpatije prema Angeli Merkelu. Dok nije imao simpatije prema Obami i prema Bajdenu. Trumpa i Busha je gotivio, da kažem. Sviđali su mu se. Ovi ne. Ali bi ti procenio onda da je možda on u tom odnosu iskreniji, odnosu u nastupu, iskreniji od drugih političara onda? Ako kažemo da te stvari možemo da vidimo iz njegove nastupu. Pa da li iskreniji, ne znam. Pogotovo što on dolazi iz odrasta u sovjetskoj eri gde su oni suzdržavali emocije. Gde su imali to hladno sovjetsko lice koje nije pokazivalo emocije. Vi kad ste političar, vi nikad ne govorite sve do kraja. Vi govorite ono što je potrebno da kažete. I on je tu poprilično cenzurisan. Jer vi ne vidite njega često na televiziji i ne vidite ga ko Zelenskog svaki dan, koji, da izvinete, ono, iskače iz ormana. On, s druge strane... Umereno. Umereno, kad se pojavi, to svi prenesu. I to je poenta. Da. Sem Putina, da li postoji još neki političar koji ti je interesantan ili političarka?
Koliko uopšte pratiš u tom smislu? Ili javna ličnost koja ti je recimo najinteresantnija? Pa ne znam sad ko je Monika Belucci. Baš me čudi. Kad Monika izađe, svi smo tu. To je tačno, potpuno se slažem. Monika Belucci, Margot Robbie. Da. Slažem se i za jednu i za drugu. Dobro, i Christian Bale od muških glumaca. Da, ali možemo recimo u toj neverbalnoj komunikaciji da preteramo i da pokažemo neku nervozu ili koliko je možda u tom smislu loše da budemo prenaglašeni? Pa mi pokazat ćemo nervozu, htjeli to ili ne. Teško možemo se suzdržimo. Naše noge ne mogu da se suzdrže. Mi možemo da donekle iskontrolišemo lice, ruke i to je to. To je kraj. Ali noge, ako smo nervozni, ne možemo mi da... Ili će da se prekrste u člancima, ili će da cupkaju, ili će da se uvijaju. Neka reakcija će biti. Dobre, evo ja sad sedim prekršenih nogu sve vreme. Hvala na komplimentu. Sa tim... Da li je to u redu ili ipak treba da sedim tako kao ti? Kako je usmerena noga, meni je više nego komplement. To je u redu. Dobro, to znači da uživam u ovom razgovoru. Obostrano. Dobro. I evo za kraj ću samo da pitam, da kažem možda koji su to neki pozitivni govori tela koji pokazuje tu pozitivnu, dobru komunikaciju, a koji su to loši kojih treba da se klonimo u svakom? Ljudi, budite otvoreni. Otvorite dlanove, gledajte ljude u oči. Dovolj. I koncentrišite se pri rukovanju. S druge strane, izbegavajte zatvaranje, izbegavajte sakrivanje šaka, da jednostavno budete nekako zgrčeni, da vam telo bude manje. To sve vučemo mi od pračoveka, gde su to odbrambeni mehanizmi gde vi štitite svoje vitalne organe, pluće i srce. Jednostavno, budite ono što jeste, ali koncentrišite se i gledajte ljude u oči. Marko, hvala ti mnogo na ovom divnom razgovoru, na svim ovim savetima korisnim. Mislim da će ljudi dobro razmisliti o tome i šta govore i kako se ponašaju. Ja ću s tobom da se rukujem. Neću ovako. Onda ću vam morati ovako. Neću. Ovako ćemo, posle ćemo da se izgrlimo zato što se znamo. Ja mislim da su zagrlje i dodiri vrlo bitni u ovo današnje vreme kada smo se nekako otuđili, ali kao što smo rekli, budite otvoreni, umereni, bez nekih preteranih. I provodite sa ljudima koji to zaslužuju i koji vam šire pozitivnu energiju. Tako je, hvala mnogo. Pozitivne energije nam i te kako treba. Vi ovo, Marko Burazor, stručnjak za govor tela, da ne kažem opet neverbalnu komunikaciju. Nadam se da ćemo se vidjeti uskoro sa nekim novim temama. Hoćemo. A vi ostanite uz televiziju RAS.